Kada god struje poskupi, uvek se nađu razlozi i argumenti da se poskupljenje dvostruko naplati. Jedan račun plaćamo kod kuće, a drugi kada kupujemo osnovne životne namirnice. Malo po malo. Uz tvrdnju da je inflacija osmu godinu za redom čvrsto pod kontrolom, na niskom i stabilnom nivou i Narodna banka je novu projekciju inflacije podigla na niž, viši nivo u ovoj godini zbog struje i cene nafte na svetskom tržištu. Na svetsko tržište poziva se i udruženje Žita Srbije, ali ne suncokratovog ulja, već palminog ulja koje je, kažu, parametar za određivanje cene ostalih. Da li je palmino ulje svakog meseca sve skuplje ili ne, tek suncokretovo je za godinu dana kod nas skuplje i 60 dinara u pojedinim radnjama. Žarko Malinović iz Prebredne komore je naš gost. Gospodine Malinoviću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, pričat ćemo i o drugim mogućim razlozima za postupljenje ulja, ali kako je to da je nekom suncokretovom ulju viša, a nekom niža ten? Pre svega, cene se na tržištu Republike Srbije formiraju slobodno. Ono što je važno za građane to je da mi imamo veoma visoku snabdevenost i da smo mi zemlja koja ostvaruje veliki izvoz i ulja i suncokreta. I to je za nas bitno sa aspekta snabdevanja. S aspekta cene, vi imate različite cene u odnosu na proizvođače. Mi u samu Srbiji imamo više od tri proizvođača, a imate i privatne robne marke trgovinskih lanaca, koji po običaju imaju nešto niže cene nego brendirana ulja. Da li ste saznali šta se dešava i čime se poskupljenje obrazlažu? Ulje je berzanska roba uh -huh. i mi smo deo jedinstvenog evropskog tržišta i činjenica je da je kod nas u ovom trenutku cena najniža. Uh -huh. I to je zahvaljujući dobroj saradnji između proizvođača i trgovaca i činjenica da naši proizvođači u ovom trenutku bi mogli da izvezu ulje po većim cenama nego što ga prodaju domaćim trgovcima. Takođe domaći trgovci na ulju kao i na drugim osnovnim životnim namirnicama se ne igraju sa maržama. Marže su tu jako niske i pogotovo mi smo i u onom periodu vanrednog stanja ili sada kada pratimo marže vidimo da tu nema promene što je važno. Činjenica Ko ćete je da ovo kažete ovom... da je marža ostala ista. Marže su iste, ono što je činjenica da je cena ulja otišla na svetski berzame na svetskom tržištu. Navešću vam primjer Ukrajine kao jednog od najvećih proizvođača. U ovom trenutku, kada vi hoćete da kupite ulje u Ukrajini, ono vas u nabavci košta evro i deset centi. Ako pretvorimo dinare, vidjet ćemo da je to maloprodajna cena koju mi plaćamo. Kod nas je ulje trenutno maloprodaji od 125 do 155 dinara, u zavisnosti od brenda, da li je privatno robna marka ili nije. Ono što jeste činjenica, to je da je i rod suncokreta i ukupne zasejane površine u prošloj godine su bile malo manje nego u odnosu na, na 2019. Međutim, kao što smo rekli, kada smo analizirali na početku manernog stanja prošle godine, snabdevenost, a, tada smo proizvođače pitali do kada imamo ulja. I mi smo u tom trenutku imali u martu ulje na lageru do septembra. I činjenica da i ti lageri omogućavaju da ta cena nije toliko otišla kao što je otišla na svetskim tržištima. Zašto je palmin ulje još jedan od a, referentnih uh -huh. a, pokazatelja? Zato što ono se najviše koristi u, u, u restoranima i u horeci u pripremi a, hrane i ukoliko njegova cena kao najeftinije gulja ide gore, samim tim ga prate i ne drugih ulja. Dakle, ono diktira cenu drugih ulja. Ono što je činjenica jeste da ulja ima dovoljno, ali kada se može reći da je zbog poskupljenja došlo do poremećaja tržišta. Mi nismo imali nismo imali poremećaj tržišta u smislu uh, ni uh, da je neko pokušao da zlopotrebi poremećaj na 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 svetskim berzama, ali negde od marta meseca kada i u Evropi značajnije kreće pandemija, kada se otežava otežava snabdevanje ne samo između kontinenta, već i unutar evropskih zemalja. Videli smo u proteklih par dana šta se dešavalo sa transportom ka Nemačkoj. I samo dobrom intervencijom Prirodne komore Srbije i našim bilateralnim vezama mi smo omogućili da se ti zastoji reše na nivou Eurochambera. Činjenica je da je kompletna logistika danas komplikovanija nego što je bila pre godinu dana. Na to kada dodamo slabi rod i skakanje cena na berzama dođemo do ovoga. Ono što je nama važno to je da je cena u Srbiji a a među najnižima i da nema promer, pr, pr, pomeranja u samim maržama trgovaca. U slučaju da cene i dalje nastave da se povećavaju, država može da omogući besterinski uvoz, da interveniše iz robnih rezervi ili uvede neke druge privremene mere? Država može u skladu sa zakonom o trgovini da uvede privremene mere koje omogućavaju zamrzavanje cena. Ono što negde kao, kao, kao ekonomista smatram to je da a, takvu mer, to, je, to su krajnje mere i takva mera mora da vam obezbedi snabdevenost. Ona može da ugnozi neka snabdevenost. Intervencija iz robnih rezervi zna da bude jako dobro. Međutim, ponavljam, u ovom trenutku recimo ta mera uvoza iz inostranstva bi bila besmislena jer u ovom trenutku mi jeftinije plaćamo ulje u maloprodeji nego što možete da ga nabavite u veleprodeji u inostranstvu. I to je ono što, što, što je činjenica i negde ja sam zahvalan našim proizvođačima što ipak imaju i taj patriotski osjećaj i što se trude da te cene na domaćem tržištu ostanu što niže. A da li su još neke od osnovnih prehrambenih proizvoda poskupili i za koliko? Mi prema analizama Narodne banke, ali analizama koje radi Prirodna komora Srbije, imamo jako nisku stopu inflacije koja se ne, kada je kada je merimo u tekućim i stalnim stalnim maloprodajnim cenama. Ono što jeste važno, mi pratimo neke 24 grupe namirnica i tu nema značajnih pomeranja. Znate, vama u zavisnosti od sezonalnosti i vrste robe cene idu gore dole. Navešću vam primer do pre dve godine je cena hleba Sava bila betonirana od strane države na konkretnom iznosu. Mi danas taj hleb, kada cena je slobodna i kada se slobodno formira na tržištu, plaćamo manje kao potrošači nego što smo ga plaćali kada je bila takozvana definisana cena. Tako dakle, da samo tržište se uvek najbolje, najbolje uređuje. Naša prednost kao društva i kao, kao ekonomije jeste u tome što Više od 80% prehrambenih proizvoda koje imamo na policama srpskih trgovaca i trgovaca koji postoje u Republici Srbije jesu proizvodi srpskog porekla i to je ono što je naš kvalitet. Na osnovu svega ovoga što ste upravo sada rekli, da li možete da nam kažete kakve su vaše projekcije do kraja godine kada je reč o globalnom kretanju cena kod nas? Ono što možemo reći to je da nas očekuje jedna godina stabilizacije u kojoj ne, nećemo imati onaj rast u, u maloprodaji koji smo očekivali pre pandemije. Mi smo 2020. godinu ipak završili sa nekim minimalnim rastom u maloprodaj, Međutim kada pogledamo strukturalno po po granama maloprodaje, veliki broj njih je imao i pad. Mi očekujemo da će tržište biti stabilno, da će biti dobro snabdeveno i ono što smo svi uvideli u protekloj godini a, a, zbog pandemije, to je da se moramo oslanjati na na sebe i svoje snage. A Srbija je tu kada govorimo bar o, o trgovini prehrambenim proizvodima jako dobra, veliki smo proizvođači zadovoljamo domaće potrebe tržišta izvozimo i to jeste negde najveći kvalitet. Ono što ja molim sve građane kao potrošači da imamo tu svest da kupujemo domaće proizvode i negde da na taj način se ponašamo odgovorno i čuvamo našu Srbiju. I evo za kraj razgovora, recite nam da li imate podatak o tome koliko su u godini pandemije rasle cene i sa kakvim argumentima? A, tokom pandemije cene su rasle u pojedinim kategorijama povremeno. Na primer, mm. južno voće je znalo da skače jer ga uvozimo. Međutim, kada gledamo ostale proizvode, nije bilo značajnog rasta cena. Ono je bilo onim granicama planirane inflacije u zavisnosti od kategorije. Ono što je najvažnije u tih nekih 23 grupe namirnica koje su osnovne životne namirnice nije bilo značajnog pomeranja cena. Imali smo taj, tu, tu cenu ulja koja je berzanska roba, ali hleb, mleko, meso su imali jednu konjukturu koja u nekom trenutku je dostizala i neke najniže nivova cena, na primjer svinjsko meso. Gospodine Malinoviću, hvala vam na ovim pojašnjenjima u vezi sa cenama i na gostovanju jutrnjih. Hvala vam.